Mjau, odličan izbor. Za početak treba razvući testo. Ono mi je već spremno. Eto. A sada vadim oštre kao moje kandže noževe i pravim oblik mačkice. Lepim njušku. A posle koristim moju super oštru kandžu da otvorim teglu sa sosom od paradajza. Razmazat ću sos i dodati sir. Da, po celoj njuškici. Dalje treba iseći pepperoni. Stavit ću sve na picu. Mjau. I dodat ću još sira. To je to. Pa šta može da spremi ovaj mačak? Ne, to je previše mala veličina. Moja pizza će biti mnogo veća i ukusnija naravno. Za početak testo treba razvući. Čak ni oklagija nije potrebna kada postoje ovakve moćne, snažne ruke. Gotovo. Idemo dalje. Oho, šefe, a vi tako cool vrtite testo? Pa da, ja sam majstor. A sad mi treba sos. Ne, ova teglica je previše mala. Eto, ova veličina mi odgovara. Razmazat ću sos po testu. A zatim ću naradati ogromnu glavicu sira. Što više sira, bit će bolje. Odlično. Posle ću iseći pepperoni. Nemojte propustiti, sad će biti trik. Gledajte, sad ću iseći kobasicu u visu. Tako je. Odlično. Ostalo sve ispeći uz pomoć vatre. Da, svaka mi čast. Ovo je najbolje što je moglo da se napravi. Oho, šef je pripremio stvarno cool picu, a šta ja da radim? Znam, spremit ću slatku picu. Ovim ću sigurno moći da iznenadim Chloju. Dakle, dodat ću testo roze sirup i promešati. Odlično, testo je ispalo roze i slatko. Sad ću ga razvaljati i napraviti krajeve. Eto, a umjesto sosa ću koristiti nutelu. O, kako je lepa. To bi trebalo da bude jako ukusno. Ekstra, ali to nije sve. Kao punjenje ću koristiti bombon M&M's. Sipat ću što više. Jao, što ova devojčica radi? To je to. Ja sam sve napravila. Pošto su svima pice gotove, onda hajde da pokažemo Chloe. Prijetno, sestro! Wow! Vi ste napravili upravo to što sam htjela? Probat ću prvo klasičnu picu. Ona je tako ogromna. Jedan komad je veličina moje glave. Ali kako da je zagrizem? Znam! Savit ću ga u rolnu. Tako će mi biti lakše. Eto. Dakle, sad ću da probam. Znate, ni nešto, ne sviđa mi se. A šta dalje? Wow! To je roze pizza? Ona je sa slatkišima, ozbiljno? Još nikad nisam jela slatku picu. O, da, baš je ukusna. Hoću još. Da, poješću sve do kraja. Ne mogu da se zaustavim. O, da, to je bilo ekstra. Hvala puno. Idemo dalje. Ostala je posljednja pizza. Ona je u obliku mačkice. Čini mi se da znam ko je to mogao da spremi. Sad ću probati. Wow! Super! Rešeno, pobedio je mačak. Mjau, da, ja sam najbolji šef mačak. Učite od mene. Čestitam, volim te. Sad čekajte još malo, sad ću da nacrtam. I eto, napravite za mene pržena jaja. Jel može? Da, ja sam majstor u tome. Što? Mjau, ja također umem da žongliram, to nije teško. Dakle, razbit ću par jaja. Zatim ću uzeti mlijeko i sipati ga u činiju. Zatim sok
a biber i promešat ću to sve. Mjau. Ostalo je to sipati u tiganj. A zatim ću nacrtati na omletu mačiju njušku. Uradit ću to kečapom, da. A ne smem zaboraviti na uši, oči i šapice. Eto, uspeo sam, mjau. Nisam očekivao to od mačka. Ali nema veze, imam ideju. Neka mačak sam pokvari svoje jelo. Sad ću se igrati sa njim laserom. Eto. Mjau, otkud ovdova tačka? Sad ću da je uhvatim. Dođi ovamo. O ne, mene su prevarili. To je sve lukavi šef uradio. Dođi ovamo, sad ću te srediti. Ne u pomoć! Spasite me! Samo ne kanđe, kako boli! A ja ću nastaviti da kuvam. Već sam napravila kajgan u obliku mačka. Dodat ću jestive detalje. Uši i mašnicu. O, kako slatko. Gotovo. Eto, a šta se kod vas dešava, jeli? Šta radite? Mene potpuno izgreba ovaj mačak. Doći ćeš ti meni. Moje jelo će sigurno pobediti. Samo je potrebno da zalečim rane. Nemamo vremena za to, ja sam gladna. Da, naravno, treba se ubrzati. O, tačno. Sipat ću na tanjir jogurt. Tako je. Da, to podsjeća na belance. A odozgo ću staviti polovinu breskve. Jer ona podsjeća na žumance. Draga Chloe, kod nas je sve gotovo, probaj. Vrlo rado. Ali ne znam odakle da počnem. Izgleda ukusno. Sve osim ovog jela. Imam osjećaj da je šef mačak spavao na ovom jelu. Odvratno. Dobro, ipak ću mu dati šansu. Sad ću probati malo. Pa znate, miris nije loš. Možda je ukus dobar. Wow, jeste! Ukus je mnogo bolji nego izgled. Ekstra! Dobro, idemo dalje. A šta je ovdje? Ovo podsjeća na jogurt. Sad ću da probam. Da, to je stvarno jogurt. A od čega je žumance? Sad ću da probam. Wow, pa to je breskva. Ja želim sve da pojedem. Da, to je mnogo bolje od klasične kajgane. Šefe, a vi ste nadmašili sebe. I ostalo da probam posljednju kajganu. Ona izgleda tako lepo da mi je žao da jedem. Dobro, sad ću probati. Wow, ovo je fantastično. Hitno moram da pojedem sve. Slušajte, ja nisam stigla ni da trepnem kako sam sve pojela. Rešeno, pobedila je sestra Claire. Da, prva moja pobjeda u kulinarskom izazovu. Odlazimo, nas ne poštovte. A što ni? Jao, imam tako slatku kucu. I šta ćemo da radimo sada? Hajde da te okupamo. Sad ću oprati tvoje male šapice. I obavezno ću ti staviti kapicu za kupanje. Slatko. I ja ću okupati svoju macu. Hajde. Stavlja ovdje svoje šape. Što je, nećeš da se kupaš? Plašiš se vode? Nema veze, smislio sam nešto. Stavit ću ovdje smešne ribice, da ti ne bude strašno. Eto vidiš, to uopšte nije strašno. A sad ću te polivati. Ovako. Jel ti prija, dušo? Vidiš, šta još imam za tebe? To je specijalni šampon za najslađe mace. Vidi, roze, preslatko. Kako je zabavno kupati te. Stavit ćeš što više pene na glavu. Tako je. A šta se dešava tamo? Moje mace tako zadovoljna. Izgleda da mu se jako sviđaju ovi baloni. I moje kuće je srećno. Svaka nam čast. Vidi, sad su tako čiste.
Ostalo ih je samo sušiti. Da, sad ćemo... vrijeme je za ručak. Spremila sam ga specijalno za vas. O ne, šta je to? Jao, kako me nerviraju. Pa nema veze, dešava se. Dakle, gde smo stali? Sad ćemo osušiti naše ljubimce. Uradit ćemo to uz pomoć pena. Maci se sviđa. I mom kućetu također. Znaš, to zaista baš prija. Slažem se. Nevjerovatno. Pogledajte kako su se promenile životinje. Ovo ide tu, a ovo ovdje. Da, tako je. Pobedio sam. Instalirajte igricu Multidosort na svoje tablete i telefone i igrajte se zajedno sa nama. Naši ljubimci su tako čisti i lepi. A sada hoće da te obučem. Da, tako je. To je mnogo slatko. Dakle, prvo ću oprati tvoje šape u specijalnoj čaši. Da, ovako. Odlično mi ide. I smislila sam još nešto. Daj mi svoje šape, sad ću ih namazati kremom. Veruj mi, prija će ti. O, da, imat ćeš tako lepe i nežne šape. Super. Odlično. Čekaj, to još nije sve. Nastavit ćemo naši tretmani. A vidiš šta imam? Specijalnu rukavicu. Sad ću te očešljati uz pomoć nje. Fuj, odvratno. Ovo treba baciti. A sad ću te nahraniti. Jel može? Probaj. O, a vidim da ti se sviđa. Moja slatka maca. Sad ćeš i ti imati tretmane. O, kako slatka mašna. Vidiš te imam. Makaze. Sad ću ti skratiti kanđe. I obavezno staviti kremu. Da. A zatim ću te malo očešljati. O, moja draga maca. Miris je super. Sad ću te malo poprskati. O, mirišeš na cveće. Predobro. A sad ću te častiti. Da, jedi dušo. Draga moja. Baš je lepo imati kućnog ljubimca. Baš mi se sviđa da te mazim. O, smislila sam nešto. Hajde da te obučem. Imam nekoliko majica i suknjicu za tebe. Ova suknja je tako slatka. A mislim da će ti baš lepo stajati. O, da. Prava si lepotica. A vidiš šta još imam za tebe? Ovu lepu ogrlicu i šnalu. O, da. Oduševljena sam. Šta je to bilo? To se mi igramo. Ja imam mačku kovboja. Dobro, pucali smo malo. A sad ćemo da jurimo laser. To je jako zabavno. Moj mali kovboj, obožavam te. O, to je zaista jako slatko. Sad ću se i ja igrati sa svojom kućetom. Hajde, donesi mi onu igračku. Bravo. O, čekaj, ali to su mamine naočare. A evo mame. Gde sam ja? Ne vidim ništa. Gde ste i gde su moje naočare? Da, hvala. Sada sve vidim. I ko mi je oduzeo naočare? Ti? Nemoj više raditi tako. Nemoj da se ljutiš. Mama ne voli kad je uzimaju stvari. To je bilo jako smešno, jel da? Da. Tako si sladak. Šta još da uradim za tebe? Smislio sam. Napravit ću kuću za tebe.
Imat ćeš najlepšu kućicu. Koristit ću karton i specijalni lepak. Da. A sad ću nacrtati ulaz u obliku mačje njuške. I dodat ću puno smešnih crteža. Da, odlično mi ide. Ostalo još malo. Mislim da izgleda baš slatko. Hajde, ulazi unutra. Tu je zaista super. Jel ti se sviđa? Vidim da jeste. A ja imam samo ležaljku. Treba smisliti još nešto. Da, tačno. Imam ideju. Napravit ću od ove ležaljke pravu kućicu. Kućicu za moju najlepšu princezu. Tako je mnogo bolje. Sad si prava princeza. Vidim da si srećna. Baci kocku. Da vidim šta je kod vas. O, kako lepa kuća. I ova isto. To je preslatko. Tako mi se sviđa da se igram sa vama. O, preslatki ste.